Stani, ja već komentarišem ovu rubriku i sada idemo na pitanje gledalaca. A prvo pitanje je mnogo zanimljivo. Dakle, toliko pitanja stiglo kada si ti u pitanju. Ko najbolje vodi ljubav? Kriminalci, reality učesnici i sportisti? Ja bi ovo kriminalci rekla žestoki momci. Da. Dobro, imala sam samo jednog koji je tako mimo zakona, ali neka bude to. Žestoki momci? Da. Stvarno? Pa da. Ovo sve drugo... Ništa. Dobro. Šta je tebi važno u tom, da kažem... Strast. I ljubav, jeste to bitno. I neko, kad je to dvoje spojeno u jedno, to je to. I šta ti je najvažnije? Šta te prvo privuče kod muškarca? Šta gledaš? Šta ti je bitno? Na šta onako si slaba? Pa volela sam te baš ono karakterne muškarce pojave. Evo reći ću ti. Pre Marka bila sam u dugoj vezi sa čovekom koji je 9 godina stariji od mene. On je baš onako naš čovek, ali ozbiljna glava u Evropi. Ne želim da otkrivam ime. I znaju mnogi. Ko je? I sa estrade i tvoje kolege. Ko je, da. O njemu se nikad i ne piše u medijima jer je tako, ajde reći, zaštićen, opasan, da. I nekako ta veza, to je taj tip muškarca što ja volim, ali meni u toj vezi bilo baš onako, ne znam, sve mi je bilo zabranjeno, sedela sam kući, ja izađem na rođendan, on kao mrš kući, ne znam, hakovo mi je bio telefon, ima neki program, staviš iPhone na iPhone i imao je totalno pristup mom Viberu, WhatsAppu. Mislim, ja kad sam u vezi, ja sam stvarno verna kao ker. Ali samo to da je to radio i da jednom u restoranu sedimo i on meni kaže, da, kao, ćeš da vidiš kako funkcioniše. Kaže, vidi sad šta ćeš ti da mi pošalješ sa svog WhatsAppa. Kao, uđi. I uzme nešto iz kuca i uđi. Ja uđem u moj WhatsApp i ja njemu poslala kao ljubavi. Znaš, i to, te neke stvari, meni je to jako bilo istraumiralo. I u tom periodu bavila sam se i pevanjem i nekako mi se sve to bilo. Ja sam tu presekla i tu vezu i otišla u Ameriku i na kraju sam ušla u zadrugu. I onda posle te veze sam ušla sa Markom u vezu koja je meni bila tako nekako... Ladovina. Laka i lepa u odnosu na to što sam imala. A kad me pitaš koji je moj tip muškarca, ja bi uvek birala tog prethodnog. Tako da... Slaba si na žestoke momke. Bila sam. Bila sam. Sad samo neko da je normalan. Jer... Imala sam i žestoku momka, imala sam i ko nije žestok i videla sam i ovde šta je pozitivno, negativno, tako da sve je to život. Da. Ima i tamo, na primjer, šta ti ne odgovara, ima i ovde ono tek shvatiš nije za tebe.